Dečija graja, smeh i aplauzi ispunili su salu Paraćinskog pozorišta do poslednjeg mesta, protekle večeri na predstavi Maštošumske pitalice. Ova interaktivna predstava po prvi put je izvedena u našem gradu, a najmlađa publika je oduševljeno učestvovala u rešavanju zagonetki koje su im postavljali glumci. Osmesi na njihovim licima nakon predstave govorili su da im se ona veoma svidela, a mi smo pitali par mališana da nam kažu šta je to što im se najviše dopalo. Je bilo mnogo lepo. Šta ti se najviše svidelo? Najviše mi se svidelo kad su odgovarali na pitanja. Kad je Ruža odgovarala na pitanje. Sviđalo mi se kad su se Kata i Ružina svađale. I kad su se onako začarale. Moj omiljeni deo je bilo kad su igrali i pevali jer je to lepo. Kad su se pomirale. Meni se najviše sviđalo kad je, su se posvađale Ruža i Kata, deo kada su Ružinu pretvarjali u Dabrovilu. Mnogo je bila lepa predstava, sviđala mi se, najviše mi se sviđala onaj deo kada su se posvađale. Ono kad su postale zajedno dobre. U ovom mini mjuziklu za decu i odrasle igraju tri aktera, dve vile, Kata i Ružana, i jedan patuljak, Džin Džoni. Nikola Ugrinović, koji glumi patuljka, objasnio nam je koja je njegova uloga u ovoj razigranoj i raspevanoj predstavi. Naime, jedna od sestara je preti da postane u budućnosti neka od zlih vila i veštica i on ima zadatak od vilinskog veća da je popravi pre nego što ona dobije svoje rođendanske moći koje joj, dakle, po rođendanu pripadaju. A pored toga, on ima i jedan svoj, da kažem, problem, jednu svoju manu što se stidi sebe, odnosno nije u potpunosti sebe prihvatio jer je on kao patuljak malo drugačiji od svoje vrste, dakle nešto je veći. Pa je onda on odabrao da se zove Patuljo Džin, kako bi eto sakrio taj svoj zapravo nedostatak, on misli, a do kraja otkrijemo da zapravo osobenost i posebnost, naprotiv, ne mora da bude mana, već vrlina. I to jeste jedna od poruka koju ova predstava priča deci. Predstavu je režirala Monika Romić po tekstu Slavice Ljujić. Njih dve su činile prvu postavu aktera koje su glumile Katu i Ružanu. Sada ovaj trio, pored Nikolu Ugrinovića, čine i Jovana Mladenović i Dejana Radaković. Tema predstave je, kao i bilo koja predstava Monik Arta, uvek je edukacija, ali izrazita edukacija. Uvek je muzika, vrlo često klasična, jer smatram da je klasična muzika zapostavljena i da današnje dete kažu ne voli klasično, nije tačno, kada mu se predstavi na pravi način još kako voli. Tema predstave je razmišljanje, interakcija i biti poseban, ali isticati se po znanju. Zapravo, glavna linija predstave je da je znanje moći. I to je ono što se trudim da učim decu svih ovih godina, razno razne prave vrednosti. Osim paraćinskih mališana koji su bili oduševljeni predstavom, ni ekipa glumaca nije otišla svojim kućama ravnodušna. Paraćinska publika je fantastična i vrlo edukovana, vrlo su zainteresovani da dođu u pozorište i to me zaista neizmerno raduje. Zapravo svaki put kad dođem u pozorište u Paraćin, jako se obradujem. Bila je puna sala, uvek je divno igrati ovu predstavu, pogotovo kad je sala puna, kad su deca vesela, kad su saradljiva, tako da kažem, Paraćinci to zaista danas jesu bili. Pozorišna trupa Monik Art osnovana je 2012. godine kao nezavisna produkcijska kuća. Pored ove interaktivne predstave Maštošumske pitalice, imaju još mnogo autorskih projekata po čemu se izdvajaju od ostalih.